Poštovani gledalci, moj sagovornik u nastavku emisije je gospodin Zoran Živković, predsjednik Nove stranke. Dobro jutro, gospodine Živkoviću. Dobar dan, Boga me. Dobar dan. Da, evo, malo čas sam sa prethodnom gošćom pričala o događajima u Parizu. Isto pitanje i za vas. Nekako čini se da je opozicija jedva dočekala da ovako budemo dočekani, odnosno nedočekani. Ili ja možda grešim, sudeći po vašoj reakciji? Ne znam koliko je to. Tu je sad pitanje da definišemo da li je to odnos prema Srbiji ili odnos prema Vučiću. Ja mislim da je to ovo drugo. I dobro smo prošli. Znači, u 90-ima, kad isto Vučić bio ministar, kad isto u vlasti bili i Vulin, i Dačić, i Nikolić, i Šešelj tu negdje blizu, tad smo imali bombardovanje od strane tog istog zapada. Tako da ne opravdavam bombardovanje, da bude jasno. Ali generalno to gde su njega stavili je posledica na njegove loše politike. Tehnički deo je recimo to da šta je radila naša ambasada u Parizu. Naravno da se ovakvi susreti pripremaju pola godine. Moram da obavestim javnost da mi do skora nismo imali ambasadora tamo. Sad imamo ambasadorku, ako se ne varam. Znam da je dobila agrema, ne znam da li je počela da radi. A pre toga su se potukli ambasador i direktor našeg kulturnog centra u Parizu za kafanskim stolom. Pa i to možda neko negde gleda. Ko je naš odnos? Šta smo mi ono bili, uvodili neke sankcije Francuskoj pre godinu dana. Ne sjećam se. To zato što je nešto oko Haradineja bilo, je li tako? A ista srpska Vučićeva lista na Kosovu ide u koaliciju sa Haradinejom, ide mu na proslave njegove stranke i druži se sa njegovim bratom koji kaže da mu je žao što nije pobio više Srba. Šta je bila poruka Vučića s kojom je pošao u Pariz? Masa laži. Od toga da je samo njega video Putin i ne znam ko još, da je razgovarao sa Trumpom nekoliko puta, samo ne znamo da li u kafeu ili da ne pričam o nekim drugim prostorijama, da niko, da je on najcenjeniji tamo, a onda mu njegov koalicioni partner i ratni drug Tači pošalje 10 fotografija gde je on na izgled protokolarno važnim situacijama sa polovinom ljudi koji su bili tamo. Znači, sa srpske strane taj događaj nije iskorišten ni za šta. Imamo još jednu stvar. Možda neko u Francuskoj prati to. Mi možemo da budemo ponosni kao narod na to što se dešavalo 1918. godine. Na oslobođenje, na pobedu, na proboj Solunskog fronta. Da li je država Srbija slavila proboj Solunskog fronta? Da li je bilo čime obeležen taj dan? Znači, ničim. Nula. Sa obrazloženjem netalentovanog pevača Dačića da je to zato što je Solun u Grčkoj. Pa to je jako interesantna stvar. Stvarno genijalno obrazloženje. Samo ne znam da li za Ibarsku magistralu ili za neki splav, ali za politiku to je bezobrazluk prema svom narodu. Tako da imamo masu stvari koje mi radimo pogrešno. Još jedna stvar zbog koje će mnogi da se naljute, to je licitiranje žrtava srpskih u tom ratu. Ne postoji ni jedan istorijski podatak da ih je bilo 1.200.000-1.300.000. Postoje podaci da ih je bilo 700.000, što je ogromna cifra. Znači da je bilo 70.000 je ogromna cifra, 700.000 je ogromna cifra. 400.000 na bojištu, 300.000 od bolesti, tifusa i tih stvari. Čemu potreba da jednu katastrofu moramo da podižemo na još veći nivo? Nekim podacima koji su potpuno besmisleni. Prema tome, pa se onda nek se iz SPS-a izjasne prema sudbini Vojvode Bojovića koji je oslobodio Beograd. Šta su mu radili 45. godine na ulici? Prethodnici socijalista ubili su ga. Tako da ima tu mnogo prljavih stvari. Srbija ima svoje mesto u Evropi i u istoriji i u stvarnosti i u budućnosti samo ako se ponašate kao jedan normalan i politički i ne samo politički političar koji radi svoj posao na dobro države, a ne da se gleda u ogledalo, da se montira prenos preko RTS-a ili da se laži pravdaju danima nakon toga kroz neko đubre koje se zove dnevne novine ili tabloidi.
Da, evo, pojedini lideri opozicije izjasnili su se da je međunarodni Vučićev ugled ravan nuli. Jeste li to zapravo želeli da kažete ili ne? Pa nema ga. Da ga ne merimo, da možda negde u minusu, možda negde u plusu. Očigledno da on se predstavlja kao da u najboljim odnosima sa državama s kojima Srbija inače retko kad je imala dobre odnose. Znači, on je rekao da su Turci braća. Pa ima jedno 600 godina istorije gde baš to nije bilo bratski. I koliko se sjeća, među prvima su priznali Kosovo. I zagovaraju nezavisnost ili bar autonomiju Sandžaka ili Tiraške oblasti. Pa smo imali, u najboljim odnosima je sa Arapima, sa Arapskim Emiratima, koji su isto odmah priznali Kosovo i njima je dao bez bilo kakvog tendera i ovaj prostor pored Save i PKB i ne znam šta sve. Ajde da malo da se uzmemo. S druge strane, jako interesantno da se priposeti Francuskoj ne govori ništa da Vučić se nije hvalio time što je neka francuska firma uzela na koncesiju Beogradski aerodrom. Pošto oni to još uvijek nisu platili. I mi još uvijek nemamo uvid u ugovor. Ni poslanici, ni pod državnom tajnom, a kamoli javnost, a zašto javnost ne bi imala. Na tome, ugled koji ima Vučić se meri onim koliko su spremni njegovi navijači, bilo da su sa severa, bilo da su sa juga nekog stadiona, bilo da su ovi njegovi plaćeni analitičari, ali mislim da ugled čak i među njegovim funkcionerima nije više onaka kakav je bio pre par godina. Da li smo mogli da sprečimo ovo dešavanje u Parizu, obzirom na to da smo bili upozoreni na neki način da se može očekivati nešto poput ovoga? Ako se, znači, ambasador mora mjesec dana ranije da zna dokle se sipa voda u čaši za vode, za vodu u bilo kom trenutku tamo, a kamoli gde protokolarno sedi neko ko se predstavlja kao predsjednik Srbije. I to je greška naše diplomatije, a to je greška i samog Vučića što dopušta takve greške. Šta biste vi uradili da ste kojim slučajem bili na njegovom mestu, otišli tamo i videli? Znači, da vam kažem, evo da vam dam jedan drugačiji primjer. Ja sam, dok sam bio premijer, bio sam u zvaničnoj poseti Rumuniji. Imao sve državne počasti. A onda smo u Rumuniji, onda je trebalo da dođe do uzvratne posete i mislim da se Roman zvao premijer tada, davno je bilo, i onda je na 2-3 nedelje pre tog datuma uzvratne posete je Rumunija uvela nekakve vize za građane SCG, odnosno Srbije, i ja sam mu otkazao posetu. Bez velike galame, znači znalo se naravno da je to, ali bez toga da smo se junačili, da smo pravili manevre gde smo pogodili sve papirne mete, nego mu je rečeno takav odnos prema nama, iako se on pravdao da mu je to naređeno iz Evropske unije, a tad Rumunija nije bila u Evropskoj uniji, je bio dovoljno razlog da kažemo vidimo se možda u budućnosti, ali sad ne. Znači, to se tako radi. Dobro. Kada ste već pomenuli Evropsku uniju, i dalje vidite Srbiju u Evropskoj uniji, dok sa druge strane neki tvrde da ona za 10 godina neće postojati, bar ne u ovom obliku. Da vam kažem, ako Evropska unija ne postoji za 10 godina, onda Srbija neće da postoji za 2 godine. Stvarno je jako, me interesuje gde temelje tu svoju genijalnost pod velikim navodnicima ljudi koji su zadovoljni stanjem u Srbiji, a imaju problem sa stanjem u Švedskoj, Danskoj, Slovačkoj, Rumuniji, Malti, bilo gde. Znači, naravno da, to sam govorio i ponovit ću ponovo, ništa nije savršeno, pa ni Evropska unija, ali negativnom selekcijom to je najbolje mjesto za život na celom svetu. Najbogatije, najuređenije, naravno nije savršeno, ali najbogatije, najuređenije, sa najviše sloboda, sa najviše mogućnosti, sa najviše zaštite svega onoga što jedan homo sapiens na svetu u 21. veku treba da posjeduje. Prema tome, da li su standardi Evropske unije, ja sam siguran da mi možemo da ih ostvarimo, ne ovako, Vučić to ne želi, to je očigledno, to su puna usta Evrope, radi sve suprotno i njega ne tapšu ovi iz Brisela po leđima, zato po ramenu, zato što radi dobro svoj posao za nas, nego zato što radi dobro jedan deo posla za njih, a to je to pitanje konačnog statusa Kosova, jer to je njima važna značka u izborima koje su za Evropski parlament sledeće godine, ali to ne opravdava te ljude iz Brisela, iz Bona, iz Pariza, iz bilo gde iz Evropske unije. Ja im kažem da su oni saučesnici u onome što Vučić radi nama ovde.
Da, izjavili ste da na Kosovo prvo treba rešiti standarde, pa tek onda status. Hoćemo da objasnimo za one koji možda nisu pročitali taj intervju. Već sam govorio, to ne ponovit ću još jednom. Prvi razgovori sa Albancijama s Kosovo su bili 14. oktobra 2003. godine. Ja sam vodio delegaciju vlade Srbije, s druge strane je Prištinski Albanci, tako se zvalo, je bio Ibrahim Rugova. I ja sam njemu rekao, ajde ovako se dogovorimo. Da vi obezbedite zajedno sa međunarodnom zajednicom, odnosno sa većom odgovornošću međunarodne zajednice nego same Prištine, da obezbedite normalan život svim Srbima na Kosovu i Metohiji. Šta je normalan život? Ono što oni imaju u Srbiji. Što Albanci imaju u Preševu, Bujanovcu, Medveđi, Beogradu, Nišu, gde god hoćete. Znači to. To znači da mogu mirno da legnu da spavaju, to znači da mogu da školuju decu, to znači da mogu i da pošalju dete da se kupa na bazenu ili pored reke, a da ga ne ubije neki zločinac, da može da se zaposli, da učestvuje na izborima, da bira svoju lokalnu vlast, da učestvuje srazmjerno svoje veličine. Znači sve ono, da može da planira svoj posao, da može da putuje normalno, da ne mora da stoji policajac pored njega da ga čuva pored svakoga, nego da to bude. Ostvarite to, onda ćemo da... Druga faza je da vidimo kako ćemo to da stavimo u status. Koji će to status biti? Pitanje, to je uvek otvoreno pitanje. I ova kratka emisija za to. Uvek se postavlja pitanje da li biste pristali da Albanac iz Srbice bude predsednik Skupštine Srbije. A logično je da ako oni monolitno glasaju, dođe do tog nivoa da albanska stranka bude druga u parlamentu. Da li ste za to? Ne verujem da bi 95% građana Srbije nealbanskih nacionalnosti bili za to. Prema tome, status znači da više nema straha, da ima budućnosti i da to može da bude sprovedeno odmah. Koliko smo sada u ovom trenutku daleko od svega toga? O tome se pričalo 2003. Isto kao što smo bili dalje nego što smo bili 2003. godine. 2003. godine je prvi put stvorena, prvi put je Evropa na Solunskom samitu rekla da Zapadni Balkan ima svoju budućnost u Evropskoj uniji. To je prvi put kad smo mi mogli. Ja sam tada govorio da imamo šanse da 2007. već uđemo u to, pa se to emituje stalno kao eto, on je bio preambiciozan, zato što ne objavljuju drugi deo te rečenice, a to je ako svi uradimo svoj posao, znači pre svega vlast u Srbiji, ali i svi drugi, ali i Evropa, odnosno onaj deo koji je u tom trenutku otvoreno bio za to da zajedno u Evropsku uniju 2007. godine uđu Bugarska, Rumunija, Hrvatska i Srbija i Crna Gora ili Srbija i Crna Gora posebno. I to je bila šansa, to nije iskorišćeno iz raznih razloga. Danas je to pitanje, mi smo tad zavisili od dobre volje nekih evropskih država o tome da li da uđemo zajedno sa Bugarskom i Rumunijom. Danas mi zavisimo od toga koliko će nisko Vučić da klekne pred Haradinajem i Tačijem. U smislu priznavanja svega onoga što je sada mnogo gore nego što je moglo da bude završeno pre 15 godina. Da li fotografija Putina i Tačija šalje neku važnu poruku kao što je nama to ovde predstavljeno? Na takvim susretima, da imate 70-80 učesnike, da to traje par sati ili neka bude i pola dana, naravno da postoji i politička pristojnost da pružate ruku i razgovarate sa raznim ljudima. Naravno da se u tom trenutku, na tom sastanku, na tom samitu ne donose nikakve važne odluke. To je bila jedna proslava gde je bilo puno simbola, ali malo suštine. I simbola i to što se Trump naljutio na Makrona zato što je ovaj rekao da evropska vojska treba da bude i protiv Amerike. I to što Putin namerno kasni da bi poslednji došlo da se vidi tamo. I to da stavite pored žene američkog predsjednika ovog iz Maroka, odakle, koji se uspavao na sve to, ili da stavite Vučića tako da ne znate, da mu niste rekli gde će da sedne, pošto ima jedan snimak, to je bio direktan prenos na RTS-u, gde je Tači već stao tamo gde mu je mesto, a Vučić ide okolo i kao da je izgubio nešto. Kao da se on izgubio negde ili je izgubio nešto pa traži. Prema tome,
ono što je važno, to je da mi imamo jednu ozbiljnu politiku koja neće biti od danas do sutra i koja neće biti politika splavova. E, vidi mi Kajlu, vidi mi ovo, ja ne idem tamo, ali mogu da pretpostavim na što to liči. Ima dosta, na žalost po ovim reality programima, znači ne sme politika ni unutrašnja, ni spoljna Srbije da bude reality program. Gde će neko da se frajeriše, da upotrebi taj izraz, a da u stvari iza toga nema nič. Vidi s kim sam se slikao, vidi kako sam se očešljao, vidi ja ne jedem. Pa šta je koješ glađu? Ako ne, šta je koješ glađu, baš me briga što ne jedeš. Jedi, svaka životinja nađe... I ne spava. I ne spava. Svaka životinja nađe način da jedi i da spava, kamoli homo sapiens. Prema tome, ako vodimo normalnu politiku, i većina sveta će imati normalan odnos prema nama, ne zato što nas vole, nego zato što je to i prvo i način komunikacije, i drugo, nikome ne treba problem. Ne treba ni Rusiji, ni Americi, ni Kini, ni Evropskoj uniji da Srbija bude problem ili da Balkan bude problem. To je zabluda. Kao oni uvek vole da tu bude problem, da bi se oni se, to njihovo klanje, ima zaostalijeg dela sveta od Balkana, nećete verovati, ali ima, to je Afrika, to je Azija i tamo se oni na taj način proveravaju, a u Evropi nikome ne treba nestabilnosti. Da se osvrnemo, gospodine Živkoviću, i na to da ste objavili da vaša stranka ima podršku 4,3%, pa su vas napali da izmišljate. Jeste li to izmislili? Prvo, to je jedna fotografija koja je objavljena. Ja sam je videla, znam o čemu govorite. Tu niko nije dao saopštenje o tome, niti pričao da je to. To je naprosto, koliko vi možete da imate poverenje u onu prethodnu fotografiju koja je objavljena, isto toliko možete da imate i u ovu koju smo mi objavili nakon toga. Da li je, ko vam garantuje da je ona prva autentična i ispravna? Faktor plus. Faktor plus, to znači niko. To znači kao da vam RTS stavlja ono Vučića da je glavna faca u francuskom prenosu ili da je naš GDP najveći na svetu ili ovo ili ono. Znači, ajde da vidimo, ajde taj faktor plus. Ako baš je toliko to interesantno, proverite u zadnjih 7-8 godina kakve su provere njihovih istraživanja. Šta je bilo na izborima stvarno u odnosu na ono što su oni objavljivali. Da, i to uz krađu. Uz izbornu krađu. Prema tome, pitanje je za Faktor Plus zašto nije stavio novu stranku na istraživačke listiće. Ja znam da nije. Ja sam dobio skoro jednom, nekom je poslao, znam ko, neću da kažem, da vam stavi 20 stranaka, od kojih neke ne postoje, ali realno, mislim, postoje na papiru, niko se ne javlja u ime tih stranaka i nema nove stranke. Ja mogu da zaključim da je to posljedica toga što neko ima strah od nove stranke. Nismo mi najveći, nismo mi najsnažniji, ali u nečemu smo naj. A to je da smo najdosledniji zastupnici zdrave i normalne Srbije, a samim tim i najgori protivnici Aleksandru Vučiću. Jer on je sve suprotno od zdrave i normalne Srbije. A pa danas nije nešto popularno biti dosledan? To nije pitanje popularnosti uopšte. Znači, ako neko hoće se bavi da bude popularan, neka ide u neki reality show ili neka igra fudbal. Jeste li za ukidanje ili oporezovanje? Ili neka se bavi nekim takvim stvarima. Dobro. A hoće da se bavi politikom, onda treba da bude spreman na to da će raditi stalno stvari koje nisu popularne, ali koje su na dobro građana. Mi smo dosledni u sprovođenju naše programske politike. Rekao sam već nekoliko puta, mali broj ljudi u Novoj stranci ikada bio u nekoj stranci pre toga, svi su to ljudi koji su se vezali za taj program potpuno dosledni, a i nas nekolicina koji smo bili u politici i ranije, nemamo čega da se stidimo. I tu možemo da dokažemo tu doslednost, ja mogu da je dokažem od aprila 1992. godine. Znači, nema jedne stvari koja ni išla ka tome da Srbija trebala bude zdrava, normalna, demokratska, evropska država. Za reality show, to je takvo đubre i takva bolest da ne zaslužuje da ozbiljni ljudi o tome govore uopšte. Znači, to treba da se ono da ja ne mogu da zabranim to. Ali ako se već emituje, to ne smije se emituje pre ponoći i pre ponoći treba da ide telop
ovo gledate na svoju vlastitu odgovornost i pre nego što gledate, posavetujte se sa vašim lekarom ili farmaceutom. Dobro. Pomenuli smo ta istraživanja, pa bih samo volela da napravimo jedan zaključak s tim u vezi. Da li ona zaista mogu da utiču na građane? Kada objavite jedno istraživanje na naslovnoj strani dnevnih novina? Naravno, naravno da... I nemaju te dnevne novine ništa s tim. Znači da to bude jasno. Naravno da ima, jer time se stvaraju uslovi za buduću krađu. Jer kad on ukrade 3-4% kao što krade zadnje 2-3 puta na izborima, onda on pređe 50%. Dramatično, a ovo kažu, pa eto, pa i po istraživanjima pre mesec dana je bilo da će to da bude tako. Kao što imate sada u jednom drugom džubretu, u jednom džubretu od novina, gde se navodno objavljuju transkripti prisluškivanih razgovora raznih ljudi, nekih šefa CIA za Balkan, šefa MSX za Balkan, ovih, ono, Pere Mike Laze, gde se stvaraju uslovi, odnosno stvara se slika da Zorana Đinđića nisu ubili Legija, Zveki, Budala, Pacov i kako beše onaj treći, nego da je to bila svetska zavera. Znači, laž do laži. Time se stvara atmosfera, se kaže, čekaj, ajde da to ponovo otvorimo, pa ćemo da nađemo da ga je ubio verovatno Gary Cooper ili tako neko. Kome to odgovara? Odgovara Vučiću. Odgovara Vučiću, stalna nestabilnost u državi, gde on dolazi posle pola sata, spušta se nijotkuda i rešava stvari. To je jedan od temelja njegove vlasti i moći. On rešava pitanje novogodišnje jelke u Beogradu i rešava pitanje odnosa Trumpa i Putina i sve između. Znači, on hoće da stvori o sebi takav utisak da je to jedan mladi, novi Tito pred kojim je tek 50 godina vlasti i da moramo da budemo vezani za njega, inače nema nas nigde. I onda, ajde da kopamo sve što je bilo iole vredno u prošlosti Srbije, da satremo i da kažemo, ne, prvi put u istoriji Vučić radi to, ovo, ovo. Znači, to nije slučajno, znači, ta nekoliko te toalet papira koji se predstavljaju kao novine izlaze samo zato što ih Vučić plaća. Pogledajte one novine od 20-25 dinara, to je ekonomski nemoguće da opstane, nego ih plaća vlast, da bi pljuvali opoziciju, da bi pljuvali sve normalno i zdravo u ovoj državi. I to je njihov cilj. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Dobro jutro, imamo li nekoga na vezi? Halo. Dobro jutro, izvolite. U programu ste, hajde da vidimo imamo li vezu ili ne. Hteo sam par reći samo. Ja vas jako slabo čujem. Ako nije problem, pozovite nas ponovo, zaista se slabo čuje. Hoće li biti parlamentarnih izbora ili ne? U Srbiji su vanredni izbori redovni. Znači, nismo imali redovne izbore ko zna kad. Ja mislim, u zadnjih 10 godina, možda i više. Tako da opozicija treba da bude uvek spremna na to. Znači, nema prava da se žalimo da smo iznenadili izbori. Mi priželjkujemo izbore. Mi treba da se spremamo za to. Mi treba da nastavimo aktivnosti koje su vezane za ostvarivanje zakonskih izbornih uslova. Znači, ne neki novi zakoni. Samo je dovoljno da postojeći zakoni budu sprovedeni. I što se tiče biračkog spiska i celog procesa glasanja, i što se tiče medija i njihovog uticaja na izborni proces, ja sam siguran da samo da se poštuju ti zakoni, mi imamo apsolutno uslove za normalne zdrave izbore. Nakon toga treba napraviti koalicije koje su logične, koje neće dovesti birača u dilemi kako da glasam za ove kad su s jedne strane rusofiličari, s druge strane eurofanatici, ili nešto blaže i sa jedne i sa druge strane, jer to naprosto nije normalno. Ja mislim da je ideološki cilj, da politički cilj mora da okupi oko sebe snage koje logično mogu da ostvare taj cilj zajedno i tako treba da budemo predstavljeni u tim predizbornim koalicijama za koje mislim da su nužne, a da onda recimo dve, jedna malo više proevropska, druga ova druga, posle izbora sigurno prelaze cenzus i jedne i druge, to nema nikakve sumnje i osvajaju u zbiru veći broj glasova nego što
bi to bilo da smo svi u istoj korpi i da posle ovo izbora napravimo jedan taj prelazni period u kome nećemo da se bavimo maksimalno tim našim vrhunskim ideološkim ciljevima, nego prvo da se obračunamo sa prošlošću na zakonit način, kroz sprovođenje krivičnog zakona i kroz sprovođenje obnovljenog zakona o lustraciji. Da ovo što je bilo u zadnjih 6-7 godina i neke druge stvari od mnogo pre toga, budu sankcionisane tako da se ne ponavljaju više nikad. Da ta bolest bude trajno izlečena. Dobro. Imamo nekoga na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Samo malo glasnije pričajte ako može. Dobro jutro. Iz Kovina zovem. Dobro. Pa ja redovno pratim vašu emisiju. Prvo da pozdravim vas i vaše goste. Redovno pratim emisiju. Pa svi političari koriste termin izbori. Ovo kod nas nisu izbori. Ovo je glasanje. Ne možemo da razgovaramo zato što vas zaista ne čujemo. Ako ja vas molim da se vi javite ponovo, a kolegi iz režije, ako mogu da nam pojačaju ton u studiju da bismo vas... Ali pojačaju... Alo? Čujemo vas, kažite. Ja bih vas zamolio da ne koriste političari termin izbori, pošto ovo nisu izbori, ovo je glasanje. Kad ćemo mi kao građani moći da pogledamo sve liste? Pa da izaberemo najbolje ljude, konkretno, recimo, ja iz Kovina poznajem ovoga, on će biti narodni poslanik, zastupati interese Kovina, neće svi da budu iz Beograda. Dobro, razumeli smo, razumeli, hvala što ste se javili. U programu, evo da pokušaju, znači, ako nisu čuli gledalci, ovaj gledalac koji se javio je pitao zašto zovemo ovo što se dešava sad izborima, kad ljudi nemaju mogućnosti da biraju. Mislim da imaju i sada, ali otežano, komplikovano, sa mnogim smetnjama u slici. Ono što piše u programu Nove stranke, ne samo kod nas, mislim da je dobro rešenje, koje bi upravo dovelo do toga da poslanici budu direktno odgovorni biračima, to je mešoviti izborni sistem. Da Skupština Srbije nema 250, nego 150 poslanika, nema razloga da bude 250 po veličini države. Da se 100 bira u direktnim izborima, to znači da se Srbija podeli na 100 izbornih jedinica, otprilike 665.000 potencijalnih birača. I da tu ne nastupaju u stranačkim dresovima, nego imenom i prezimenom, pa onda iza njega stoji neka stranka ili neka koalicija. Kad on bude izabran, onaj ko bude izabran, njega znaju svi iz njegovog okruženja. Iz Požarevca znaju ga svi. I oni se predstavljaju u kampanju da će da uradi to, to i to. Za Srbiju, za Požarevac, za ne znam koga. Ok, onda ti damo 3 meseca, 4 meseca, vidimo da li to radiš dobro. Pa ako radiš dobro, tapšemo te po ramenu, zovemo te na slavu, dajemo ti VIP ložu u pozorištu ili na fudbalskoj utakmici. Ali ako ne radiš to, tako... E, onda ti ne zaboravi da isto hodaš ulicama gdje si hodao i pre i da smo tu mi nezadovoljni birači ako ti ne radiš svoj posao dobro. 50 ostalih, znači to je 100, 50 ostalih bi birani na način kao što se i sada bira, jer u tom korpusu od 50 će biti prostora za nacionalne manjine, za popravljanje tog nekog geografskog razmeštaja poslaničkog kluba. Recimo, može se desiti da u jednoj stranci na direktnom delu liste prođu samo ljudi iz Beograda, a stranka bi da ima neko iz, ne znam, Požarevca, ponovno ili Niša, ili odakle god je ko. Tako da je to korektivni faktor. To se sprovodi u Nemačkoj, naravno sa većim brojem poslanika, ali nama ne treba toliki veliki broj poslanika. I onda imate tu direktnu odgovornost da znate za koga ste glasali. I da on zna koga tačno predstavlja. Da. Dobro rešenje. Gledalac se javio iz Kovina i dao je dobar primer. Ja poznajem tog i tog i onda sa tim u vezi taj neko i treba da odgovara za svoje postupke. Volila bih da se osvrnemo i na kupovinu Kopernikusa i da ga uporedimo, recimo, cenu Kopernikusa sa cenom PKB-a. Možemo da uporedimo sa cenom PKB-a, možemo da upoređujemo sa raznim drugim cenama. Znači, to je NIS Srbije, znači Naftna industrija Srbije je plaćena samo duplo više nego Kopernikus, ako bude plaćena. Beopetrol je prodat za manje para nego Kopernikus. PKB, to je već rečeno. Ali se vratimo još korak nazad. To je kupio Telekom. Telekom je praktično državna kompanija. Znači, najveći deo vlasništva ima država. Zašto oni kupuju
neki Kopernikus, koji ima 3-4% tržišta. Ili imate ideju? Imate još 3-4, 5-6 kablovskih operatera koji imaju isto toliko. Zašto? Šta će Telekomu, koji inače ima svoj IPTV, koji ima sestrinsku poštu, koja ima isto to, šta će njima 3-4%? Jer te strane stanice koje, znači kad se emituje HBO na Kopernikusu, on je lepši nego kad se emituje na nekoj drugoj. Ili je, ili, ne znam, Zvezda ili Partizan pobeđuju kad Kopernikus na svom kanalu pusti Sport klub, a znači tu su samo, to je čisto pranje para. 200 miliona. 200 miliona, znači sa 200 miliona možemo da napravimo RTS. Znači, da nema ništa, da je livada, da napravimo novi RTS sa 200 miliona. A kamoli kablovski, ja imam slučaj, znam te ljude, te vlasnike, pa su tu upali neki poljski fondovi, pa da ne ulazim ja u to, to je jedno zamešateljstvo više kategorije, ali generalno ja znam te ljude i znam da je jedan od njih predsednik okružnog odbora Srpske napredne stranke. Srpskih naprednih, pa sad izaberite na ono S, šta bi moglo sve da znači. Brat vlasnika, jel? Kako? Brat vlasnika Kopernikusa. Tako je i, ne ne, oni su suvlasnici. I taj brat i ovaj drugi je verovatno nešto ovde, neki analitičar, otkud znam šta je. Znači, to je čisto pranje para. To neko je rekao, pravio je analizu neki dan da to košta 37 miliona. Ajde vidimo. Ajde prvo da pogledamo da li sve ti kablovski kanali koje oni imaju građevinske dozvole. Da li su urađeni po zakonu. Pa ćemo da dođemo do toga da će to da bude dramatično manje. Da to vredi 10 miliona, to je ogromna para za vlasnike. Što bi oni to prodavali? Za 200 miliona, to je pranje para gde ćemo da nađemo kad tad, ali i u dogledno vreme, kad tad u smislu u mesecima, merim to i godinama, ispred nas, gde su otišle te pare. Ja preporučujem Telekomu da odustane i direktoru i upravnom odboru i svima koji se tamo muvaju da odustanu od tog kriminalnog posla. Imamo nekog na telefonskoj vezi. Dobro jutro. Dobro jutro. Vi ste ih uplašili nešto. Ja ili vi? Ili ja, ne znam. Ja ili vi. Sve vreme, čini mi se, ispravite me ako grešim, pominjete analitičara u nekom negativnom kontekstu. Pa kažite mi jednog analitičara koga biste vi ili bilo ko malo zna o temi koju ovaj analizira, bi mogli da ga pohvalite. Evo Dušana Janjića, recimo. Dušan Janjić za Kosovo. Dobro. Ajde, ali recimo on je manje interesan, pošto njega sad... Meni je interesan. Pa ne zovu ga sad. Ovi. Znači, prvo pitanje je gde idu analitičari. Idu u tri razglasne stanice Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. To je RTS, javni servis koji plaćamo vi i ja. To je Pink, koji isto plaćamo vi i ja, samo malo kružnim potezima. I to je Happy. Znači, ujutru ima, počinje od, ne znam, od 8, pa traje do 10. I to je, čim vidim, ovako, utišajte ton. I pogledajte da je neko, da ima neopranu kosu i da je debeo. Znači, budite sigurni da je analitičar koji će da hvali Vučića. A kad pustite ton, onda ćete vidjeti da je tačno ono što vam ja kažem, sa nekoliko izuzetaka koji možda su sredili težinu, možda su i oprali kosu, ali kad vam kažu pet rečenica, vidite da je njihov koeficijent inteligencije manji nego broj cipala koji nose. I stalno ponavljaju to da je Vučić najbolji na svetu, ljubi ga majka i crkva i istorija i svi. Da nam je GDP ili BDP najveći u poslednjih 5 godina, najveći rast na svetu. Da je zaposleno ne znam koliko hiljada, stotina hiljada radnika. Da je ovo, da je ono, ništa od toga nije tačno. Sve to možete da proverite u Republičkom zavodu za statistiku. Pošto oni mora da napišu nešto što je tačno. Ne mogu da objavljuju baš sve laži za razliku od ovih drugih. Ajde da pokušamo da malo odmore ti analitičari, malo da se srede, malo neku fitness terapiju i jedan posetu kozmetičarima i frizeru, a nek sedne Vučić malo sa ljudima iz opozicije pa da priča. Ne da se dere, neki nevaspitani bi rekli laje kad je sam,
pred novinarima, pa onda kaže ovo je bio tu, ovo je bio tamo, ovo je bio lopov, ovo je bio ovo, on je izdao ovaj ovo. No? Nego sedi u studio, kao svi normalni političari na svetu, pa reč ti, reč opozicija, reč narod, reč kulturni javni sektor, autoriteti koji, ako postoje u ovoj državi, ja se nadam da postoje još neki ljudi koji su autoriteti. Pa, da kažem, ajde da, isto je pitanje to što on ne učestvuje na tim debatama, ne mora da bude duel, možda bude debata. Dobro. I isto, zašto se ne pokreću, on sad kaže, ovaj ukrao 25 miliona, ovaj ukrao 100 miliona, ovaj ukrao za vinograd, ovaj ukrao... Ovaj špijun. Je špijun, svašta. I ni protiv koga se ne pokreće postupak. Prvo da se istraži pothitno danas gde je Zagorka Dolovac. Ona je izabrana za državnog tužioca. Nje nema. Ona ne radi svoj posao. Po saznanju, piše u zakoniku o krivičnom postupku, nadležni tužilac je u obavezi da pokrene istragu po saznanju. To znači kad čuje čak i nekoga ko se predstavlja kao predsednik Srbije da kaže za nekoga da je lopov, odmah mora da pošalje pet svojih ili jednog tužioca da se napravi ekipa, da se napravi istraga i da za pet dana kaže to je tačno ili to nije tačno. Pa da onda kazni predsednika što je vređao opoziciju kao što se desilo premijeru Poljske pre 15 dana. Kaznio ga je sud za to. Zašto on ne pokreće protiv mene? Znači, što sam pokrao taj vinograd? Ili ne znam ko je sve laži? Što sam švercao bunde? Ko je sve laži se stvario? Ajde da se pokrene ta istraga pa da vidimo. Šta, zašto to? Iz dva razloga. Prvo, zato što on zna da tu nema ništa. Da je to laž izmišljena od strane ljudi koji sede u prvim klupama vlasti, a lauču ko bolesna paščad. Nego zato što bi to značilo da i protiv njega treba da se pokrene. Istovremeno, kad ja kažem da je on lopov, ako se usvoji taj princip, a njemu će da nađu. Ne samo njemu i familiji. Ne znam, familiju u mafijaškom smislu reči, ne porodica. Pa njegovi prvi red, evo imali ste onog što je napostao devojčicu u javnom prevozu. SNS. Čitav juče uhapšeno 38 ljudi zbog raznih vrsta kriminala. Kažem, sigurno je 20% su predsjednici okružnog, pardon, mesnih odbora SNS-a ili nekih partija pored. Možemo tako da generalizujemo. Ajde proverimo. Ja sam za to da proverimo. Dobro. Ajmo da proverimo tu situaciju, da li je to moguće. Jedan klipan koji je bio slučajno član Nove stranke, pa istučen pre toga, je nešto, ne sa nekim fudbalerom je bilo neka... Dobro, znam. Znači, to su naslovne strane novina bile dve nedelje, kao da je izdao čovečanstvo. A možete vi da budete krivi za njegov vaš postupak? Naravno da mogu, naravno da mogu, ali ako sam uradio nešto što je dovelo do toga da on može da divlja i da istovremeno bude član stranke. On je isučen kao zabluda posle, on je... I taj koji ga je doveo u stranku je otišao, da ne ulazimo sad u imena i u detalje, ali generalno, naravno da treba se objavi to. Nemam ništa protiv toga. Dobro. Ali da se objavi onda za sve, pa to bi novine izlazile danima, ništa drugo, ne bi bilo mesto ni za što drugo, nego samo koji SNS-ovci, koji bivši Julovci, a sad kako se zove ovi Vulinovi, ne zna ni on. Koji socijalisti, da ne pričamo o njima. Koji ovi drugi seljaci, poluseljaci i ostali, koliko njih je učestvovalo u kriminalnim radnjama? U posljednja 3 meseca, ne u posljednje 3 decenije. Znači, to sve mora... Znači, mi moramo da stvorimo uslove da analitičari, da to bude analitičar neko ko je dokazao svojim radom da ima pravo da se tako zove. Koji... Ajde, da ne ulazim u imena, sad trajalo bi dugo. Žao mi je da ne pomenem trojicu, još osmoricu da ostavim nepomenute, ali mislim da i vaši gledalci, srpska javnost zna o čemu govorim. Dobro. Evo za kraj našeg razgovora da se osvrnemo i na stanje u opoziciji o kom se piše, pa sada kažu raskol, pa ne mogu da se dogovore. Pa i oko tih izbornih uslova o kojima ste vi govorili, neki su se pojavili, neki se nisu pojavili, recimo Aleksandar Šapić nije želeo da učestvuje na tom razgovoru i tako dalje. Ima li raskol u opoziciji, da li opozicija može sada protiv ove vlasti? On je samo Šapić, nije se pojavio ni Beli. Pa, mislim, i to je normalno. Ja ne znam kako se ovde dobija status opozicije.
Znači, vi ste... Pa ako niste u vlasti, pa ne, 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 šta ste nego opozicija? Ne, pa rekli ste Šapić. Dobro. Njemu sve poštovanje kao sportisti. Kako on nije bio u vlasti? Pa bio u vlasti dovde, na Novom Beogradu. S kim? Pa sa SNS-om. Dobro. Ili sa nekom od modifikacije SNS-a. Pa je mu pohapšeno par nekih rođaka zbog bespravne gradnje tamo. I to je sad opozicija. Ili Beli, imate 5-6 analitičara koji su pre 2 godine o Belom govorili kao to je rešenje, tu treba da se okrenemo prema tome, to je moderan način, on je uzeo 8%. Ja bih voleo da vidim te ljude koji su glasali za Belog i da čujem bilo kakvo objašnjenje, ne meni, nego da sebi u ogledalu daje objašnjenje ili svoj porodici. Zašto su to radili? A da ne govorimo o analitičarima. Znači, još, i to ću da ponavljam dok mogu, politika ne postoji zbog političara, nego zbog građana. Na izborima građani ne odlučuju sudbinu političara, nego odlučuju svoju sudbinu. Da li će neko da bude poslanik ili ne, za njega lično, zašto je to, što je to važno? Ja imam 58 godina još malo, bio sam i u politici, i van politike, i u poziciji, i u nekim pozicijama odgovornosti vlasti, izašao, vratio se posle 8 godina, znači možete i ovako i onako da živite. Koga to briga? Da li ja imam za leba ili da li imam malo više nego za hleba? To nije pitanje za ove birače. Pitanje za birače je da li kad birate nekoga, šta vam on donosi? Da li vam donosi gomilu laži, patologiju sa F predznakom, ili vam radi... Ili radi one stvari koje su normalne u državi koja ima velike naslage loše prošlosti i gde kroz proces reformi i tranzicije mora da dođe do toga da se stvore uslovi za jedno normalno zdanje koje će se zvati zdrava, normalna Srbija u Evropi na početku 21. veka. Prema tome, građani, kad glasate, ne odlučujete ni Vučićevu, ni moju, ni ne znam čiju sudbinu, nego odlučujete svoju sudbinu i sledeći put kad glasate, tako razmišljate. Sebe da stavimo na prvo mesto. Tako je. Dobro. Kakva je situacija u Skupštini, gospodine Živkoviću? Tamo ste veoma aktivni. Pa, nažalost, ja ne vidim puno svojih kolega iz opozicije tamo, iz onoga što je mogu da nazovem prava opozicija. Dešava se tu nekim strankama. I to su prirodni procesi. Znači, ali to opet ne treba da bude za narod danas. To što će neka stranka propadne, što će neki političari da propadne, što će neki političari da nestanu, to sami po sebi to nije važno. Nezgodno je kad nas neko tera u koaliciju, a pre godinu dana je bio na izborima gde je rekao ovi da odu, to je Vučić, a ovi da se ne vrate. To su ovi koje sad teraš da budu s tobom. I te tera u koaliciju ili pre bira za koaliciju nekog učesnika reality show programa koji se nešto bilduje, ne znam šta radi, i hvali se da je metroseksualac i ne znam šta već. A imaš problem sa nekim koji je dosledan u svojoj političkoj borbi 20-30 godina. I to je isto pitanje za građane. Kogoda je u opoziciji bolje od Vučića, ali je pitanje da li je to dovoljno dobro za ovu ili onu varijantu borbe za, ponavljam, zdravu, normalnu Srbiju. Zdravu, normalnu Srbiju možemo da očekujemo kad? Obaveza opozicije je da bude apsolutno spremna za sledeće izbore, da se izborimo za izborne uslove u svim aspektima, da ih dočekamo kao što smo dočekali izbore u septembru 2000. godine, kada nam je ceo svet pričao da bojkotujemo izbore Miloševića, jer će da nas pokrade, a nećemo moći da ga uhvatimo za ruku kao što smo to radili nekoliko godina ranije. Znači, to je naš posao, a odgovornost građana, isti nivo odgovornosti je i kod njih, a to je da kad glasate, glasate za tako da razmišljate o budućnosti svoje porodice, svoje ulice, svojih prijatelja, svog grada i svoje države. Samo bih hvala, gospodine Živkoviću, evo za kraj, mada vi se obraćate sve vreme i završate. Još jednom da podsjetimo sve one koji kažu da bojkot nije dobra opcija. Da li je bojkot kroz istoriju, bližu istoriju, doneo nekada neke pozitivne rezultate? Nikada nigde. Nikada nigde. Znači, nikada nigde. Ni u bližoj, ni u daljoj, ni u Srbiji, ni u Afganistanu, ni u Lihtenštajnu. Dobro. Znači, to ne postoji. Znači, bojkot će biti takav. Već Vučić ima jedno 5-6 karikaturalnih opozicijalnih stranaka, koje su karikatura opozicija, a ne opozicija. Napravit će još 5-6 i reći će, pa evo,
Evo, 10 opozicijalnih strana, nekom će da pusti da uđe u parlament, da kao izigrava tamo dvorsku ludu, a to, ako nećeš da se baviš politikom, ako misliš da treba da bojkotuješ, onda kaži neću da se bavim politikom, neću da glasam više. Ne možeš da budeš političar i da ne učestvuješ u glavnom poslu politička, za nekog političara, to je jedna stvar. I druga stvar, ne možeš da kažeš da nisi političar, a da se baviš politikom. Bez obzira da li imaš partiju, da li imaš grupu građana ili bilo šta, kad si u politici, kad učestvuješ na izborima, ti si političar i ja ne mislim da je to ništa ružno. Ja o sebi kao političaru ne mislim ništa loše i spreman sam na svakodnevnu proveru bilo čega što sam ja i ljudi koji su bili moji saradnici i ljudi čiji sam ja saradnik bio, jedan čovjek, šta smo radili, a da je bilo loše za ovu državu i za ovaj narod. Hvala vam, gospodine Živkoviću, na izdvojenom vremenu. Hvala vama. Poštovani gledalci, ja vas pozdravljam i pozivam da sutra od 10 časova budite uz program naše Balkan televizije. Doviđenje i prijatno.